gro pa se vakcinišemo u decembru, u januaru. Posle sledećih meseca vakciniše se, znači, po potrebi, znači, vlasnik sam dovodi psa ovde u ambulanti, znači, to je svakodnevno i svaki mesec se to radi, vakcinacije pasa protiv 200, znači, to je neprekidno, jer vlasnici koji su savjesni, oni gledaju, ako su prošle godine vakcinisali u maju, junu, i ove godine isto vakcinišu u maju, junu, daj Bože da takvih ima što više, znači, da vode računa o svojim kućnim ljubimcima. Mnogo puta sam rekao, ako čuoš kućnog ljubimca, moraš barem i malo da mu posvetiš pažnju, da mu tri puta daš tabletice protiv parazita, da izvršiš dehelmintizaciju, jednom godišnje vakcinaciju protiv besnjena, to je 800 dinara, i tabletice neke su 300-400 dinara, ali, nažalost, da li zbog besparice ili savesti samih domaćina, to ima mnogo koji to ne rade. I vremenom možda ćemo da budemo malo svesni i da više pažnje obratimo i na kućne ljubimce.